Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentine Mašković. Danas ću pripremiti jedan pravi letnji obrok, nešto što svi volimo kada je vrućina, nešto što je jako ukusno i nešto što ćete pripremiti za 20 minuta. Ispred sebe ovdje imam 4 glave srednje crnog luka. Jednostavno crni luk ću narezati na rebarca. U jednu dublju posudu stavit ću ulje, dodat ću crni luk. U crni luk ću dodati jednu malu ravnu kašičicu šećera i pustit ću crni luk da se lagano prži. Za vreme dok se prži crni luk izrezat ću papriku i papričicu. Prilike je trebalo 1,5 kg paprike. Ako ste ljubitelj ljutog, možete dodati 1 do 2 papričice. Papriku ćete izrezati na štapiće. Pošto je crni luk ovako dobio kristalnu boju i propržio se, dodat ćete papriku i papričice izrezane i nastavit ćete dalje s prženjem dok normalno paprika ne bude pržena, ne bude lepo smekšala. Nakon što se paprika propržila, treba će vam 2 do 3 paradajza, stavit ćete preko paprike. Zatim dodajte sol, dodat ćete biber. Dok se paprika pržila, ja sam obarila jaja. Jaja ćete izrezati ovako na polovinu, onda ih poređujete preko, temperaturu smanjite na neku srednju temperaturu, više prema nižoj temperaturi. Zatim ćete preko toga dodati narendrani sir, jedno 200 grama. Zatim dodajte peršun, dodat ćete vrlo malo soli, normalno po vašem ukusu, bibera, stavite poklopac i pustite na ovako jednoj niskoj temperaturi da još jedno 10 minuta budu tu paradajz, jaja i sir. I vaš obrok, verujte, bit će gotov. Oduševit ćete se ukusom i brzinom pripremanja ovako jednog savršenog i ukusnog obroka. Nakon 10 minuta možete jednostavno isključiti i pogledajte kakav sočan obrok ste dobili. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete isprobati. Pogledajte kako to izgleda. Vidite kako je to sočno, a verujte i da je preukusno. Ovako nešto, dragi moji prijatelji, možete jesti u bilo koje doba dana. Možete poslužiti za doručak, možete za ručak, a možete i za večer. Verujte da je zaista preukusno. Jaja na ovakav način pripremljena zajedno sa povrćem su fantastična. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Jedan jednostavan, a veoma ukusan obrok. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao i prijetno!